možda nisam stigao da vam kažem, ranije. Je, ali to čudo ima backfire neki, a? Da se ja pomerim. A ja ću prvi, puf, idemo ovako, i onda, uiii, padobrani, ajmo, skačete, imate padobrane svi. Si spalio bez veze. Ne, ne skačete, nemate padobrane, dobro, to sam samo ja onda bio, verovatno. Ja ovdje igram ozbiljno vojci, ja ne znam što me jebete, brate, ono. Tebe jebu, Branko, ja? Ja, noko, samarate se backfire-om, ladno. I restavi iza mene. Dobre, ja ispaljujem ka Branku i samo se okrećem oko sebe i vidim da je Mara dole na zemlji. Au. Comeback faza, 3 starting in 3 minutes. Nigger, leži na meni. Lik sedi. Sedi tu, buraz. Što me zanima? What the fuck? Te bre, ja sam se sponovo u sred vazduha, brete. Ja sam se bukvalno sponovo u sred vazduha i pao. Ja sam haotično... ...ovoliko nisam učekio. Čuo sam ono haos, te. Baš je haos, definicija haos. Ja nešto mnogo brzo krvariš, evo ti, kada si već bio dono. A ne, iz one, ja... Diži ga, Dari, šta čekaš, Dari? Ja sam na misli. Jebem ti, kurac, te bre, ne mogu da verujem, jebem ti. Pogledaj nju. Pa popravi. Ne. Ostaviš, oni, Dari. Evo ga, ajde, ajde, ajde! Pa znaš si! Ne! Imaš jednu šansu! Na niše! Baj! Bravo, wow! Ne, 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 da im svira! Ne, ne, da je zavrati! Daj, snimi! Nemoj me zavrati! Skini se sad kad si već jeba. Jebo. Komba Karina, nažalost, je počela, Dare, više ne možemo da te vidimo na našim ekranima. Prekidemo ovaj program zbog brutalnosti. Sad treba... Sad treba... Čim ste seli, brate, u onu, one, ono, kurac, ja sam znao da treba da uključim OBS, bukvalno, istog trenutka. E, mi smo mrtvi opet. Ja neću igram još ovdje. Isto, isto. Ti se nisi pomerio? Ne. Ti znaš, ti znaš kog će prođe preko Sonika da budu ponovo ušli u ovu igru, brate. Još, i još, brate, stojiš i uzimaš im sve što imaju. I onda potrošiš i onda uzimaš ono što nisi mogao poneseš. I tu piješ i sereš po njima. Kako ćemo mi sad odavde? Nemoj, nemoj, nije stvarno, nije u redu, stvarno. O, baš nije u redu sad. It'll do. It'll have to do. A ovo ćeš Flintstone da voziš, brate, kako vidim. Možda ide pravo, nacilje ga na pravo samo, to je point. A je? Sad pravo. Oooo, kako zato! Ti što mu, a da stigni, daj mi kola! Uiii! Dobro, nema pojenta. Ja sam rekao kako god da se završi, ja sam okej s tim. Nisi mogao. Ne, brad! Ne. Aaaaaa!